Odbojkaški klub Jedinstvo iz Stare Pazove započeo je novu sezonu na najbolji mogući način. Pobedom od 3-1 protiv istoimenog kluba iz Užica plasirale su se u četvrtfinale Kupa Srbije. Svi su sa nestrpljenjem čekali da vide igru podmlađenog sastava Jedinstva na čelu sa trenerom Jovom Cakovićem, koji je najpre poželeo strpljenje i podršku za mlade igračice. Njima je najteže, one nose breme i pa negde na leđima tere da nose grb Jedinstva, a ovde od svih ovih devojka, ne računajući Jovanu Punišić, sve su one jako, jako malo igrale prethodnih sezona, to jest nemaju par sezona u kontinuitetu. Biće raznih oscilacija, ali sam na kraju ubeđen kada budemo sumirali rezultate na kraju ove sezone, da ćemo mi svi izaći iz ove sale zadovoljni i dobit ćemo nekih novih 5-6-7 igrača koji će biti bolji u odnosu na trenutno što su. Zbog nedostatka iskustva i očekivane treme, Staropazovčanke su nesigurno ušle u meč i dopustile protivnicama da relativno lako dobiju prvi set. Od drugog seta je sve krenulo nabolje za domaći tim koji se razigrao, osetio teren na pravi način i izjednačio rezultat. Nakon toga se i publika probudila te je pružila punu podršku do kraja utakmice, do pobede. Nažalost, u prvom setu ušli smo dosta stegnuto u grču, međutim, već od drugog negde smo se vratili, pre svega energetski, vratili smo se na naš nivo, na našu igru. Ekipa Jedinstva zaista jako dobro odigrala ovu utakmicu, izuzetno su uporne, ali mi smo uspele negde da sve to prevaziđemo. Čestitke moj ekipi na pobedi, drago mi je što smo se vratile posle malo lošeg prvog seta, krenule smo u nekom grču. Drago mi je da smo se vratile na pravi put. Osjećala sam se super u terenu, odlična je energija bila od svih devojaka, tako da zadovoljna sam kako smo započeli ovu sezonu. Odlično je bilo, mislim da smo se dobro snašli, ima tu još dosta stvari da se sredi, da se natrenira, ali zadovoljna sam kako je ovo prošlo. Nakon prvog dobijenog seta možda smo malo pale i fizički i psihički. To je ekipa Pazove iskoristila na vrlo dobar način i završili su utakmicu naredna 3 seta. Pored Jedinstva, svoje mesto u četvrtfinalu je izborio i Tent iz Obrenovca. Obzirom da je Stara Pazova aktuelni šampion Kupa Srbije, devojke koje ponosno igraju u dresu Jedinstva sigurno će se boriti da titula i ove godine ostane u njihovim rukama.